Danas je u prostorijama Srpske radikalne stranke održana konferencija za novinare na kojoj se govorilo o nekoliko tema. Kako istakao Bojan Ilić, nosilac liste, broj novih članova ove stranke stalno se povećava, a sve više članova Srpske napredne stranke koji se priključuje radikalima. Ilić se bavio i poslednjim špekulacijama koje uključuju i kompaniju Tiger Tires u predizbornu kampanju SNS. Moramo da intervenišemo i da pitamo, znači, vlasnike Tiger Tiresa i odgovorne ljude tamo. Da li je to istina da Srpska napredna stranka pravi liste, da obećava građanima Pirota da će biti zapošljeni ako glasaju za Srpsku naprednu stranku? Pozivamo odgovorne ljude iz Tigra da demantuju ovo, jer vi čvrsto verujemo da Tigar kao velika i ozbiljna kompanija ne želi da se bavi takvim dnevno-političkim stvarima. Saša Popović, kandidat za odbornika, govorio o poboljšanju zdravstvene zaštite. Srpska radikalna stranka će se dolaskom na vlast zalagati da u gradskim bolnicama zaposlimo više lekara i medicinskog osoblja, jer smo svedoci da je lekara manjak, a ne višak. Zalagaćemo se i za adekvatnu platu lekara i medicinskog osoblja, koji će omogućiti da stručnjaci ostanu u Srbiji da rade i leče naš narod. Takođe, mislimo da treba da se ukine pravilnik o izabranom lekaru, jer nekada je kod nekog lekara slobodno, ali se ne može zakazati jer sa njim nemamo ugovor. A nama je bitno i da budemo pregledani na vreme, a da ne čekamo bolesni u redu jer smo izabrali baš lekara kod koga je gužva. Na konferenciji se govorilo i o kompaniji AHA Mura 1. maj, a kako je istakao Ilić, glavni krivac za propast ove fabrike je državni vrh.